Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi Tips. Evo da vam pokažem, ovo ovdje što vidite je ananas. Imao sam u jednom videu kako posaditi ananas kući, znači odete u neku prodavnicu, kupite ananas. Ananas je samo se ovako zavrne. Evo pogledajte. Znači skine se par ovih listića. Ovo je divna palma, kao sobno ukrasno cveće može da se gaji, a ako ga negujete posle par godina može i da rodi. Tako da, evo, vrlo je prosto. Znači pogledajte kako je zdrav, kako lep. Znači ja ću pokidati evo još par ovih listova. Ovako. Otkinut ću još ovih. Ovi biljki. Evo ovako. I onda ću uzeti jednu čašu, tipa ovo, sipat ću vodu i samo ću spustiti i stavit ću na prozor, na primjer. Leto je idealno za razmnožavanje ananasa, ja to i zimi nekad radim, ali zimi je dosta puta teže. Evo pogledajte, ovo je trulo, ovo ću sada odvojim, dosta teže razmnožiti ananas jer je hladno. Sad je leto, znači ovo korenje je pustilo za nekih otprilike 2 nedelje. Nisam tačno merio, evo sada ću da sklonim ovo trulo lišće. Našao sam jednu saksiju i sada ću to lagano da posadim. Prvo ću da uklonim ovo lišće, trulo i odsjeći ću makazama, a to mogu i kasnije. I sada ću da nađem neku saksiju kao što je ova, da malo iskopam, nežno da ne oštetim korenje. I dobro ću da ga zalijem i za par godina, Bože zdravlja, možemo se nadati i rodu ananas. Ananas može da rodi kod nas u saksiji, čisto da znate. Ja sam jednom prilikom imao jedan veliki ananas, ali ćerka dok je bila mala, kad je prolazila pored, ananas je bockao po nogama, ona je uzela makaza, unakazila ga skroz. Tako da od njega nije bilo ništa. Evo sada ću i odozgo da sipam vode ovako lepo da ga dobro zalijem. I evo, ako želite da imate ananas, vrlo lako. Pogledajte, ovdje u sredini izbijaju novi listovi. Znači ovi stari se suše kao što vidite, a ovdje u sredini izbijaju novi listovi i dobit ćete jednu lepu palmu. Jednu lepu biljku sobnu koju možete da gajite tokom cele godine. Ja volim palme. Evo, pokazat ću vam ove ovdje što imam. Ovo sam donao sa mora pre 2 godine. Mnogo dugo se mučila da izađe, bilo onako mali korenčić. Nešto ga je spržilo, morat ću da promenim izgleda zemlju. Ovo što je požutalo, ovo ovdje mi je urma koju sam isto dobio iz koštice urme. Ali dobro, to je tema za neki drugi video. Ako vam se svidalo ovaj video, ako niste znali, lupite like, komentarišite, zapratite me, podelite ovaj video. Pozdrav svima.